Imali su gosti Srbobrana dobru priliku da eventualno povedu i dalje 0-0. Pa najprej bi se zahvalio gostima zaista na korektnoj igri. Mislim da moji igrači su podbacili. Zaista jedna loša utakmica. Ekipa Srbobrana zaista korektna, dobra ekipa, imala više od igre i želela je više da pobedi. Znači, s ovim bodom koji smo osvojili ovdje, ja sam prezadovoljan prema prikazanoj igri naših momaka. Mislim da moramo nešto poduzimati, ovako se više ne može, jer zaista je bilo sramota i gledati neke ključne igrače koji su totalno podbacili na ovoj utakmici. Mislim da smo imali više sreće, zaista je ono što je rekao predsjednik gostujuće ekipe, imali smo sreće. Bečelić odbranio stativu, spašila go i čestitam zaista na jednoj korektnoj igri momcima iz Srbobrana. Sudije su dobro obavile svoj posao, korektno i pošteno su odsvirale i mislim da onaj crveni karton koji je dosuđen je opravdano dosuđen. Ja bih se zahvalio domaćinu prvo na fer i korektnom utakmici. Na prijemu lepo su dočekali, mislim da će mi uzvratiti isto meno kad dođu kod nas u Srbobran, to bi što kaže prvo napomenuo i sad bi u utakmici rekao, kao što sam ja obećao pre 20 dana da ćemo doći u Kać da pobedimo. Mi igramo svakde tako, ekipa je mlada sa dosta mladih igrača, igramo da pobedimo na svakom terenu. Malo nam je nedostalo sreće, stativa, prečka, golman je nešto odbranio, Bečelić 2-3 šanse. Mislim da je, ajde, domaćin može da bude zadovoljan sa tim bodom, a nama neko da je ponudio pre početka, mi bi ga u Beručke prihvatili.